Ne sam jasno kako vi koriste radio komunikacija ako vlada gori. Zapravo može, ne veze što vlada gori, nije trafo stanca u vladi. Na Toki Voki priča. Na Toki Voki možeš pričati. E, zato što ne govori, ma ne, kaži sve ti meni kako iskačeš ti iz helija dok je u vazduhu i ostaneš. Nisam ja iskočio, ja sam sletio, to ste mi učalo oči. Nemoj moje oči tako. A... Pa tvoje, ti, to je stare oči. Stare oči iz... Stari. Stari, oronuli oči. To ti dobro ne vidiš. Da li da poleti mi da urika se zakuca mi u njega? Ti, tvoje stari oči. Glupi, šašavi. Dobro, dosta. I tako dalje, da ne nabrajam, sada ne bude počeo da te vrijeđam. Gle glupane. Daj si se! Čekaj, ja moram recapčat!